Poezija je nešto posebno, nešto što ne može svako da piše i za što ti je potrebna duša, kaže Ivana Šimunović, koja je svoju prvu zbirku pesama izdala sa svega 20 godina. Prvu pesmu napisala sam kad sam imala 11 godina, pesme su nastajale do moje 20. godine, tako došla sam iz škole jedan dan, bila sam neraspoložena i uzela sam papir, jer ipak papir trpi sve, neke reči je lakše napisati nego izgovoriti, uzela sam da napišem i tad sam sastavila neki stih. Videla sam da to meni se sviđa i da ide. Onda sam počela da pišem i pesme. Ivana je sa svojim pesmama učestvovala na brojnim konkursima i priredbama, a ističe da je najviše znači nagrada za najlepšu pesmu o Kosovskom zavetu novogodišnjem konkursu. Inspiraciju, navodi, najčešće pronalazi u ljudima. Ja tako sednem na klupu, posmatram kako ljudi prolaze, pa gledam, pa kroz muziku, onda jednostavno dođe sama od sebe nekad. Dešavalo mi se da se probudim u 3 sata ujutru jer imam inspiraciju da napišem pesmu i tada su nastajale moje najlepše pesme. Naslov knjige dala je po pesmi Heroj koja je posvećena njenoj majici jer za nju ona upravo to i predstavlja, a porodica joj je najveća podrška. U narednom periodu planira izdavanje još jedne publikacije. Pripremi je roman Ljubav u Italiji. Ja se nadam da će to biti gotovo ubrzo i nadam se da će se svideti čitaocima. Za sve one koji žele, a možda nemaju dovoljno hrabrosti za pisanje ili objavljivanje knjige, Ivana ima samo reči ohrabrenja. Da veruju u svoje snove, jer koliko god želite nešto, za to se borite. Ja znam da je svaki početak težak, ali koliko je težak, toliko je i prelep osjećaj. Dokaz da heroji postoje, čuva tajne moje. Majka jedina na ovom svetu zna da pomogne svom detetu. Stihovi su pesme napisani rukom mlade Ivane, pred kojom je svetla budućnost i nadamo se još mnogo pesama i romana.